dragi moji ljudi, ki dobar dan. Dobar dan. Mi upravo čekamo na vas za testiranje jer moram na kontrolu zbog astme, što je u trećem mjesecu sam imala jaki napad i tak. I onda su me uputili da, ali sam se najprije morala testirati. Tako je. I sad do 10.45 moram čekati na vas. Tako je. Eto, dragi naši. I vidite nas opet s maskama. Tako je. Mi smo postali doktori. Znate, preko veze, dođite, ja sam zubar, ovo je gospođa ginekolog. Daj šuti. Pregledavamo sve bolesti. I šta reći, eto, moja draga. Ti si na pački stavio masku. Pa onda mi je preokren. Dej, preokren. Ljudi vidi kaj radimo. Problem sa astmom u trećem mjesecu ove godine. Da. Radi nerviranja. I sve kaj se nakupilo. I tako. Eto šta reći. Malo ćemo vidjeti kak stvari budu stajale. I eto, ne znam što drugo da vam kažemo. Snimamo dosadu, blažujemo dok ovaj tamo istestiran nalaz ili kaj već radi. Da. I tako. Eto. Da vidite to ćemo biti. Kod bolnice Jordanovac. Kod bolnice Jordanovac. Za vas koji niste nikad u Zagrebu bili. Tako. Tamo iza nas, kod mi nas, evo, vrdu me upravo kiša. Pokušala sam kihnut. Da. I kaj reći drugo. Eto, tu smo na Jordanovcu i čekamo nalaz, pa ćemo ići sljedeće godine dobiti. Nismo mislili snimati video, ali eto, pokazala... Ispravo da smo morali na brzaka trčati. Da. Pa nismo mogli i držati mobitele, i trčati, i snimati, i sve skupa. Da. Ali evo. Da, eto, pa što to vam se... čekamo nalaz. I čekamo. Šta drugo reći, vidimo da naši lijepi videi kotiraju, lijepo imamo lijepe preglede. Da. I naš današnji video ima 15 pogleda. O, super. I tako da je to to. Da. Eto, malo ćemo vam pokazati šta. Gledana će ići pregleda, bavio temu. Imamo spirometri i pregled. Ono spirometri, da, koliko sam... Zbog spirometrije, ne možete me pustiti na spirometriju dok nemam testa. Da, da. Samo to da ti se bavlja. Da, da što se tiče liječički. I tako, eto ljudi, ne znam što drugo da vam kažem. Ode mi negdjemo, ostanemo u lazi, tako. Da idemo stvarno sad. Hoćete ovaj zvati, okej. Ili idemo tu, gle, dođi sam. Ovo malo smo. Malo smo. Da, eto, malo smo se preselili vlazma, koliko je hvala. Eto, čujete i vjetar puša, a mi smo opet u našim masketama. I tako. Šta drugo reći, eto. Kako? Ništa, malo pro... Koliko imamo do kraja? 35 minuta. 35 minuta, ovo. I tako, ljudi moji dragi, eto. Da ne bi mislili. Javit ćemo vam se poslije pregleda pa ćete čuti kako je kogica moja ljubav prošla, a mi se vidimo, pozdrav. E, dragi moji ljudeki, dobar dan. Dobar dan. Mi upravo čekamo na vas za testiranje jer moram na kontrolu zbog astme, što je u trećem mjesecu sam imala jaki napad i tak. I onda su me uputili da, ali sam se najprije morala testirati. Tako je. I sad do 10.45 moram čekati na vas. Tako je. Eto, dragi naši. I vidite nas opet s maskama. Tako je. Mi smo postali doktori. Znate, preko veze, dođite, ja sam zubar, ovo je gospođa ginekolog. Daj šuti. Pregledavamo sve bolesti. I šta reći, eto, moja draga. Ti si na pački stavio masku. Pa onda mi je preokren. Dej, da okreni. Ljudi vidi da kaj radimo. Eto, draga će mi malo dati vazduha, zraka. Evo vidite, kako ona to dobro radi. Ajme, majko, izdihala. Ikaj. Da. Patak. Eto, što reći, moja draga, starešnica ide na preglede koja, znači, imala je problem sa astmom u trećem mjesecu
ove godine. Da. Radi nerviranja i sve kaj se nakupilo i tako. Eto šta reći, malo ćemo vidjeti kako stvari budu stajale i eto, ne znam što drugo da vam kažemo. Snimamo dosadu, blažujemo dok ovaj tamo istestirao nalaz ili kaj već radi. Da. I tako. Eto, da vidite to što biste. Kod bolnice Jordanovac, kod bolnice Jordanovac. Za vas koji niste nikad do Zagreba bili. Da. Tamo iza nas, evo, vrdnula upravo kiša. Pokušala sam kihnut. Da, i to je reći drugo. Eto, tu smo na Jordanovcu i čekamo nalaz, pa ćemo i što će godina dobiti. Nismo mislili snimati video, ali eto, pokazali... I to je da smo morali na brzaka trčati. Da. Pa nismo mogli i držati mobitele, i trčati, i snimati, i sve skupa. Da, ali evo. Da, eto, pa još. Čekamo nalaz. Čekamo. I šta drugo reći, vidimo da naši lijepi videi kotiraju, lijepo imamo lijepe preglede. Da. I naš današnji video ima 15 pogleda. O, super. I tako da je to to. Da. Eto, malo ćemo vam pokazati šta. Gleda nas će ići pregled, obavlja temama. Imamo spirometri i pregled. Ono spirometri, da, koliko sam... Zbog spirometri, ja ne može da me pustiti na spirometri dok nemam testa. Da, da. Samo to da nas ići obavlja. Da, da što se tiče liječnički. Aha. I tako, eto ljudi, ne znam što drugo da vam kažem. Kada mi idemo, ostanemo u lazi, mislim tako. Da idemo tamo sad. Hoćete ovaj zvati, okej? Ili idemo tu, gled, dođi sam. Ovo malo se ne ide. Malo se. Ovo ide pošlo. Da, eto, malo smo se preselili u lazi, koliko je hvala. Eto, čujete i vjetar puša, a mi smo opet u našim marketama. I tako. Šta drugo reći, eto. Kako? Ništa, malo pro... Koliko imamo do kraja? Još 5 minuta. Još 5 minuta, ovo. E tako, ljudi moji dragi, eto. Da ne bi mislili. Javit ćemo vam se poslije pregleda, pa ćete čuti kako je Gogica, moja ljubav, prošla, a mi se vidimo. Mi se ispričavamo mobitelom sada na čovjeku. Aha, ja sam to. Tako je neki je to. Malo ne, Gogica ne je da. A što si mi početio? Pa ne znam, ja vam nijesam malo nešto. A kaj će? Gdje je ljubav? Ajde, to jebao pokreća, prijatelj. Ne znam. Onda. Ipak sve zajebao. I zajebao. Oni su smogli mikrofon, ovaj razglas u gradu. Evo, mi će li Sanja? Jo, oprostite. Ništa, ništa. Ja kažem Sanja, povedeš i onda mi izgubiš neko. Bože, sveto. Kada? Ništa. Ne si malo pravi, daj, budi veselja. Ajde. Ne. Šta da kažem, ne znam. Pa daj, budi veselja, malo. Optimizma, bolje. Pa dobro. Ona je čula, ono... Negativno, ono, moraš biti, bit će dobro, bit će dobro, bit će dobro, ajde.
Ti moram davati potporu. Kako da se trudno. Lijepo. Biće super, biće super, biće super. Biće super, biće super. Znam da će biti. Onda. Kada je? Daj mi. Sve te vidim. Pa želim. Koje prezime. I tako, veliki mi se vidimo. Mi se vidimo kod izađe ovdje. Tako je. A do tada... Do tada lijepi pozdrav. Eto, dragi naši, Gordana je vodila s jednim pregledom. Sa spirometrijom, sad idem kod doktorice. Tako. Na pregled. Tako. I čekamo sad. I vjetar. Da. Sprema se neko nevrijeme, valjda se nas neće pokupiti opet kiša. U zadnje vrijeme stalno imamo sreće s kišom. I tako. Ono na ovom, kako se zove? U mostu. A i u Martića. Ono da igra nekada. Tako još pusti. Tako. Drži, uči se kadrirat, ajde uči se. Nema he. Eto ja držim Gordanine kapire. Da. Da, ako nosimo zaražene kupe. Pa dobro, ne možeš znati. Drži ravni kadar, tako je. Mm. I tako, ne bih lijeka pusta. Ne tako. Kaj, pa su papiri za to? Od spirometrije, piše ti? To je da pručite, ne? Da. Koga? Da, nisam. No, ne. Ne to, ne. I tako, vidite, moji dragi, kaj idem sad. I šta kaže doktor, koliko ti je volumen pluća? Ne znam, dok sad doktorica ne očita. Aha. Pa te boli ruka? Polako počinje, ali mogu još. Može, ajde da imam, koliko malo dugo drži. I tako, vidjeti. Ništa, eto, Bogu boli ruka, pa ćemo ugati tamo. Ajde, to znači, konačno. Gotovo. Gotovo, sa čekanjem. Ispred bolnica, a Gordana. Unutra, ali teško mi je bilo i sjediti i stajati i sve ono, već započela pomalo onak. Ja, sad ćeš čuti moju životnu priču. Čekaj, da istanem ovo. Sad ćeš čuti moju životnu priču, kako je meni bilo dok sam ja. Ne gledaj moju. Moju životnu priču. Znači, ti kad si otišla unutra, da. Ja sam dobrih pola sata sjedim na ovom kamenu. Da. Drugih pola sata sam šetao. Da. A onda nekih 45 minuta sam sjedio tamo na lijevo, na ovim stolicama. Da. I onda sam se vratio nazad. Došao neki debeli lik. Naguro mene skoro ono na sube, rekao dobro, okej, okay, štima. Idemo dalje. I dobro, on je otišao unutra, nije ga bilo dugo. I sjedim opet. I tako sjedim jedno, pa dobrih pola sata. Onda je došla ona gospođa s ovim gospodinom kada je bilo tako. S njom malo pričam. I tak, vremena. I sad ono, tipkam po mobitelu. I tipkam. Ja sam nešto čeprkala po mobitelu, ali više mi se nije dalo ono... Ja sam bio na kanalu, pa sam gledao pretplatnike, pa sam gledao videe, pa sam ovo, pa sam ono, pa sam šeto, pa gledam u nebu oče li puknut kiša, pa je mama zvala da di smo. Pa smo onda pričali o tvojoj gruntovnici, o tome svemu, šta. Znaš šta, ono, pa smo pričali, hoćemo tići,
ovome, onome, ne znam. Jednostavno, ono. Da. Jer ovo. I tako. Onda je pitala mama da kad ćemo doći na ručak, hoćemo da je skuvala neke dve kobasice. Ono, Bože, Isuse, rekao daj. Joj, konačno gotovo. Hej. Kaj, slušam. Ništa, gledamo u nebo, razmišljamo će... Hoće, idemo mi doma, idemo mrdat, idemo slagat, idemo. Aha, idemo bježat mi za vjetra. Idemo, jer ovo je danas nemoguće. A sutra nastavljamo drugi tek. Da. Jer ovo je, rekli su neku promjenu vremena, doćemo kod mene i slagat ćemo video, popisivati. Ja već poručali, ono, kad će više? Pa sjedim pa hodam, pa sjedim pa hodam. Pa tako i meni bilo. Pa ono, pa već mi je počela boliti kičma i već sam htjela reći, već sam htjela vikat doktorici da me primi, da više ne mogu, jer sam prije 4 godine, već sam htjela... Ne, trebala se reći, doktorice, dajte mi krevet da ležim. Već sam htjela doktorici vikat da uđu unutra i reći, ne mogu više stajat. Ne, sjedit mi stajat, kičma me boli. A sad sam rekla, dok je... Čekaj, mi je to kut mirino. Ovo je već rebro. Pa spuštamo se dolje. Hoćemo, pa mogli smo po jedanosti dolje, ali možemo i po rebro. Pa dobro, da, ali onda moramo ići desno spust. Da. A, sad sam rekla, pitala je doktorica šta je onda. Ali nije profesorica bila, nek je bila njena druga doktorica koja joj pomaže. Uglavnom je baš ono, dobro. Ništa, nekako mi je cijelo ono mreže što je bilo i tako. Pita koliko puta osjećam na bušenje i to ja kažem, ha, nisam gledala u radnicima koliko dugo, nego samo primjećujem kad sam jako pod stresom da me zna tiskati. Kad ne možete dogovoriti čije šta je, onda svako svojim putem. Ona što je ona radila onu večer kod nas sa porukama i sa tim svim, to ne dolazi više da će se ikad u budućnosti i u povijesti ponoviti. Nema šanse. Više šanse nema. Nema. Jednostavno, to se i dopustiti više neću. Skolirat će se. I meni je isto nekad i teško i živčan sam na sve žive i mrtve i šta bi se treba. Radim svoj posao koji da, radim i gotovo. Ne radim, znači. Da, ma nećemo više to kuće, daj nešto ćemo ne pomoći. I tako. To je to. Da. Eto, ljudjaki, čuli ste male naše probleme koje imamo. I tako. Da. Morim da tebi to maksimalno prođe. I to je to. Da ovoga... Ljubik. Kaj si ti papi danas neka isti? Ma ništa, valjda sam... ja se bijeljam, kako se vrijeme bijeljam, tako se ja bijeljam. Ha. Ja tu možemo negdje presjeći. Tako. Eto, ljudeki... Šta drugo reći? Evo moja draga Nadjeva. Upit. I opet, i opet. I opet, i opet. Da. I tako. Evo, se daj pogledaj. Kam gledaš dole? Uvatit ćeš zeca. Neću. Hoćeš. Gle, vidi, uvatit. Uvatit ćeš zeca, gledaj. Da, ti si zec veliki, evo ga, tu je. Zec. Tu je zec, jel da? Tu je zec. Evo ga, ima uha dva. Mala. Sad bi tu nekaj rekao. Daj, ti uvijek, ovdje neću komentirati ništa. Ljudeki, ništa, mi se opraštamo od vas ovoga puta i vidimo se. A Gordana će zaželiti šta? Pa, sretno. Subscribeajte se na kanal, znači dijelite nas, dalje šerajte nas. Da.
lajkajte nas. Da. I dalje nas preporučite svima. Tako je. I vidimo se u sljedećem videu. I pozdrav. Vidimo se u idućem videu. Da. Ćao. Ćao.